Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti 271. dan specijalne ruske vojne operacije u Ukrajini Na Hersonskom pravcu ruska artiljerija gađala je regionalni centar. Na udaru su bili i položaj orižnih snaga Ukrajine na aerodromu Černobajevka i Antonovki. Na Zaporoškom frontu ruska artiljerija je pogodila Orehov, Željezno, Drožni i Guljajpolj. U rejonu prvog od navedenih nasilja ukrajinska vojska priprema snagi za moguću ofanzivu. Južno od Bahmuta Wagner je izvao jurišne operacije u oblasti Kleščejevke, pokušavajući da preseče put. Napali su i iz Ivangrada, žestoke borbe na istočnoj periferiji samog grada. Ukrajinski garnizon i dalje drži liniju. Na sektoru Soledara ruske trupe napraduju iz pravca Bahmutskog sa jugoistaka, a na istoku u oblasti Jakovlevke, Kod Bahmuta se nasliju teške borbe za predgrađa i strateške položaje, tokom kojih nacionalisti trpe gubitke u ljudstvu i opremi. Saopštao se da u pravcu Bahmuta muzičari su blokirali jednu od jedinica Ukrajinske 53. motorizovane brigade. Ukrajinci su pokušali da povrate izgubljene pozicije, ali nisu uspeli. Ukrajinska komada nastavlja sa prebacivanjem dodatnih resursa zbog teške situacije na ovom sektoru fronta.